koliko radimo projekata međunarodnih i... Što nama treba da mi izdamo nešto za neke druge stvari, da prepozna neki svoj interes u nekom kontekstu neke šire priče, a onda kad to završimo. Dobro. Ali u suštini da upoznamo negdje koje su nam još opcije mogućnosti da razvijemo. Ovi projekti su tema, a drugo je ide nam na ruku. S te strane negdje da vam prikažemo zašto je važno možda i gurati ovu priču oko projekata. Malo intenzivnije da se bave, da se napravi jako velika razlika u odnosu na ono. Znači uvijek je malo širi kontekst i priče i zato mi sad malo uvijek incitiramo malo i ovim našim partnerima, pošto ovo nešto radimo, mi smo jako veliki... I oni vidim da su i oni aktivirani. Malo su ima i te oko toga, tako je. Tako da sad tu, ovo je sad... Evo njima, za vas i za nas. Jest. Tako da smo to negdje... Tako je, mi hoćemo isto, mislimo da će imati jako veliki efekt. Efekt u smislu očuvanja.